Opštinski štab za vanredne situacije analizirao je aktuelnu situaciju u Kladovu i na osnovu medicinskih pokazatelja zaključio da je epidemiološka situacija pod kontrolom, relativno je stabilna, ali je još uvek takva da ne dozvoljava opuštanje, posebno kada je poštovanje svih obaveznih mera zaštite i prevencije širenja epidemije u pitanju. Od ukupnog broja aktivno pozitivnih na virus COVID-19, većina je uglavnom sa lakšom kliničkom slikom. Da vam kažem da je situacija vrlo zadovoljavajuća, stiče se utisak da još uvek stvari su pod dobrom kontrolom, imamo novo obolelih, mahom su to upale pluća koje su u manjem broju poslate u višu ustanovu, da su to oboleli koje mi držimo pod kontrolom ambulantnim radom. To su, znači, za sad još uvek lakše i dobre kliničke slike koje imaju blaži tok. Svakako da ima građana koji se nisu ni obratili za lekarsku pomoć i koje blage infekcije strpljivo u kućnim uslovima tretiraju i leče. Za sada nije alarmantna situacija, pratit ćemo dalju dinamiku, a to znači da itekako moramo da pazimo na preventivne mere, s obzirom da ukoliko zanemarimo prevenciju, da ćemo za otprilike nedelju dana već videti rasplamsavanje epidemije. Na sednici nisu donete nove preventivne mere, ali iz štaba apeluju na građane da se i dalje pridržavaju prethodno propisanih mera, odnosno da se ponašaju odgovorno. To znači da smo mi uspeli ovim preventivnim merama ili zapravo uvođenjem vanredne situacije da dopremo do ljudi i da ljudi shvate da je nošenje maski, da su te preventivne mere, da je pranje ruku, da je držanje distance najbitnije u ovom trenutku i drago mi je da to ljudi i da naši sugrađani to razumeju. Evidentno je da sve veći broj naših sugrađana poštuje preventivne mere koje su donešene. Evidentno je da se nose zaštitne maske kako na otvorenom, tako i kako u zatvorenom prostoru, tako čak i na otvorenom prostoru. Ja ću iskoristiti priliku da apelujem na sve ljude, naročito na mlade ljude, i kada se okupljaju i kada se druže, neka drže distancu, neka nose zaštitne maske, to rade i zbog sebe, ali i zbog svojih najbližih. Izveštaji inspekcijske kontrola potvrđuju da se striktno primenjuje naredba kojom se ograničava rad kafića, restorana i ugostiteljskih objekata. Kada je u pitanju pojava rizičnog okupljanja velikog broja mladih na Dunavskom keju i na gradskoj plaži u Kladovu u večernjim časovima, preporuka sa sednice štaba je da se pojačaju aktivnosti na edukaciji i upozoravanju o štetnosti takvog ponašanja.